I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Skyward, u drugoj epizodi Skyward s mojim prijateljom. A ovaj put nije Milky Smrad. Već je Master Pro PvP. Milky Smrad sad nam govori da je upalio hak. Ajmo mi prvo na Milky Smrada. Ajde. Da, ljudi, žao mi što u epizodi Drama i Ting sam bio tih jer brat mi je spavao. A bila je baš dobra epizoda, jel da? Da, hoćemo iz početka snimati. Čega? Mislim, ne iz početka, nego novu partiju Drama i Ting. Može, snimat ćemo, još ćemo ljudi snimati još 3 partije ili 5 partija Drama i Tinga, jel da? Da, svega. Pa sad su prazni, sad ćemo sve snimati, jel da? Ti ideš dole, ja gore. Koji tim je ovaj? Milky Smrad je Mango. Da ima gdje je Milky Smrad. I dole nema čestova. What the fuck? Evo ti tu, Jan. Vidi. Ok, idem ja koknut Milky. Vidi ljudove. Gurnio. Gurnio sam jednog. Gdje da uključim, gdje ja ću ga, gdje ja? Ovo ima hak, ima anti-KG. Pazi. Ja ću ga sa fish. Viš da ima anti-knobe. Da. Gdje guraj ga sa fishingom? Nije toliko... Ok, baš ni nema neki dobar hak. Ajmo si napraviti iron swordove, ili imaš ovaj iron pick? Imam iron pick. Onda iskopaj ove dijamante. Gdje mi da ja iskopam? Gdje mi, pazi za ove tu, pazi na ove tu, ima još puno dijamanata, pazi na ove tu, jer bi tu mogo se sroljati. Dođi. Ti pazi. Ok, ja ću kopat iron. Imam 4. Imaš još tu dijamanata, vid malo tamo gore. I napravi nam, eno još jedan dijamant ovdje gdje sam ja, vidi. Vidim, svugdje ima. To je najbolja mapa. Imam 8 dijamanta. Dođi ovdje, nemoj si pravi chestplate. Neću. Napravi nam swordove, dođi ima još ovdje 4 dijamanta. Tako bar mislim. Vidi, tamo, vidi, tamo. Ja kopam iron, daj mi sve irone što imaš. Ne, ni ti. Čekaj, idem drvo iskopat. Ježi. Ok, ja kopam irone, jedan mi je pao. Za minutu će se metati. Ali dobro, minuta je dovoljno da iskopamo 20 irona. Samo da napravim stikove. 1.8 verzija je puno bolja od 1.8.9, zašto ti se odmah onako... Ima još dijamanata, what? Ova mapa je baš dobra, jel da? Da. A šteta, ima 2 dijamanta. Da si ti bar to tu. Ti pao tu. Pazi! Dijamant. Pa ima tu 2 još dijamanata. Daš mi taj iron pick? Daj mi. Evo ti. I sword mi daj. Ok, hvala ti. Likovi su se priđali. Napravili su most. Ok. Brže. Samo malo da pokupijem ovaj iron. Hoćeš neki chestplate ili nešto? A jesu kod nas? Pa brže, dolaze. Idu do nas. Ubio sam ga. Bravo. Šta ti treba? Nije mi skinuo ni srce. Ti treba neki komad armora. Samo boots još. Hoćeš nešto od irona? Da. Chestplate i boots. I to je to. Može. Možda nema šanse ako me neko ubije, to je haks. Da. Ok, ja ću si napraviti taj chestplate. Šta si rekao? Boots? Boots. I šta još? Ja sam napravio minecart. Me čuješ? Drži boots. Brzo drži boots. Chestplate. Nemam dovoljno za chestplate. Kopa ima ovdje puno. Ne, sad se ruši mapa, ajmo. Dobro, nije ti potrebno da taj chestplate, ajmo. Idemo. Bravo, mi. A baš smo jaki, jel da? Da ja. Oh my god, uključio sam inventory,
usred pada, skoro. Zašto me ovaj stalno zove, a snimam? Aj nek me zove. Ko? A ovaj Matej Kuzmić. Omaga, imam čizmice, imam prl. Je dosadan. Gdje si? Evo tu sam. Vidim. Ko čizme imaš? Iron. Imam i Dobro, prl. imam i ja. Neko je ovdje već bio. A znam. Omaga, ovaj je full diamond. What? Ali ja sam haker. Ali ja isto sam pro. Šta? What the hell? A kak ćeš nas sad, a? Pa možda pobjedimo. Znaš koliko dobijemo Jamesa ako pobjedimo? Koliko? 1000. Bježi, ma ne laži. Dolazi, pazi. Ne, Nemoj. o ne. Neće moći protiv nas dva. Nema šanse. Ako nas ubije onda je... Jel imaš neke ove? Padi! Bjež! Okej je. Pazi! Ne! O ne! Ima baš puno tih TNT-ova. Da, znam. Gdje je to bacio? Pazi. A dobro. Pazi. Ššš. Dobro je, promašena se. Bacit ću zombijana. Ne. Bjež. Oh my god, pao sam. Si umro? Ne, pao sam. Na zadnjem... Ona ima, dobro. Ima Ender Pearl, dobro. Nije ošao do nas. Ja više nemam blokova. Službeno sam nestao bez blokova. Isto ja. Ja sam ovdje zaglavio. Još je jedini on ostao, ali ne možemo mi protiv nje. Prvo ću baci zombija. Nije on tu. Daj mi. Ali ima ove. Oma ga došao do mene i ubio me. Ubio sam ga. A, porto se. Vidi, dobar si. Aha, to sam ja umro, pa su ostali ostaci. U sredini je. Joj, pazi za tebe, pada otok. Bolje da ideš i ovo. Bijel pravo, pazi, ide na tebe. Daj dođi. A daj sad. A daj dođi. Gurni ga s nečim. Ne. A to gledaj kako haki. Gledaj ga, ne možeš ga udariti. A GG, par imam najviše kilova. Da nije imao ovaj Ender Pearls. Zove me. Slušaj me. Da nije imao Ender Pearls, pobjedili bi moj. Da. Znaš, koliko imam kilova? Imam 2 kila. Ja ne mogu vidjeti. To naš sam Ender Pearl, nemoj ih kupiti. Dobro. Gledaj kako su dvojni likovi je. Pa da. Što si tako dvojni? Ja sam banana, ti isto. Jesmo. Minioni. Šta je Balkanaca? Pa da. OP Factions. Ćemo igrat poslije na jednom serveru OP Factions. Može, ali kasnije, kad prođe ova epizoda će biti dugačka, može. Znaš neki server koji ima, kako se kaže... Šta mi je sad s Ender Pearlima, zbagali su mi se. Evo za 10 sekundi počne. KK. A što znači to KK? Nemam pojma ni ja. Ide pobjeda. Mi smo banane. Ide, vjerujem da mogu letiti. Ide pobjeda. Znači, on ima većih Srbi. Ja idem gore, ti dole.
sad taj čest. Što? A ili imaš ovaj pickaxe? Imam iron. Nemam iron, imam ovaj. Stone! Imam i ja stone! Da. Ti čuvaj otok. Ajmo napraviti ovaj iron pickaxe. Sad ja ću ga sad napraviti. Znaš kakav je meni iron na ovoj teksturi? Kakav? Ko gold? Ne, ko... likovi se pričaju. Ne, Milk je tu. A ja sad. Haker. Kako se kaže si ti? Ne znam, bre. Ti si, you are. Ti si. To- Ja idem gore, ti dole. Misli da nađem ono emerald ore. To je bilo baš za... To! Imam za dijamante kopat. Koga imaš? Za dijamante kopat. Milki, sad nam neš dolazit. Gdje je Milk? Ušo je, ali ne hakuje, već je pro. Rekao mi jednom, daj mi sve blokove što imaš. Šoraju se neki. Ajmo do njih. Brže, evo ga, maca je mrtav. Samo malo da uključim kill auru. I sad mi se nemoj pomuvat. Macane, šta je? Macane, šta je? Gdje mi nešto ako imaš od armora ili nešto? Šta je Macane, full stun land? Gdje mi nešto od armora? Jel imaš neku sjekiru kamenu? Imam. Gdje mi? OMG! I mene napravi sword. Pa iskopajmo diamonde. Pa, još jedan nam fali. Koliko imaš dijamanata? Ja imam 4. O, to taman, ja sam ti dao... Pazi, nemoj pas tu. Znam, vidim. Ja sam ti dao 3. Šta si jaja pobacao, au? Pa milion. Evo, drži. Imamo diamond sword i to je, evo, drži jedan. Di si? Evo ti. Tu sam. Kopajte ironove. Ej. Hoću. Skoro, daj, zakrpaj tu rupu. Ova mi tu gluposti ne trebaju. Ok, dijamant mi treba, dobro ja snimam. Ovo mi ne treba. Potato mi treba, dijamant mi treba. Ti fali chestplate. Da, treba mi jedan. A meni nešto od irona. Nema veze. Ja sam haker. Ajmo tamo, oni imaju put. Nemoj mi se približivati. Nemoj tako ići do mene, jer ja imam hak i Laura me može odbaciti. Zapravo, ako kad bi htio sprintat, onda me Laura zaustavi. Sad ja prvi idem. Tako. Milky Smiley je baš pravi tim. Baš pravi. Hoćemo u mid. Još jedno jaje. A ne mogu popiti. To sam ja, vidiš. Nemoj. A vidi ga! Facebook mi se sad javi. Pazi, neko nas gađa ovo. Je li to Milky? Dobro da se zaštiti. Bitches. Au, ti. Si ti umro? Ne. Ha, velik. Moji morpovi su ga ubili. Minioni! Da. Wow. Nisu već, je neko ubijen sa borderovim Ne, delom. ovi su ga gurnuli u void. Koga? Savu? Bježi ovdje, sakri se ovdje. Okej, nijem ništa skinuo. Ajde, Bridget. Brigaj. Brigaj. A ja, to, bu. Drži leggings. Daj im bu. Drži leggings. A koji vrat? Drži leggings. Blokove. Di si? Šta postavlja blokove? Di si pa? Izgubili smo se. Umro sam. Fuck. Musa!
čekaj, to onaj pravi YouTube Musa. To je onaj YouTuber Musa. Kako? Ko je? Šta je? Neki, ne, već je Englez neki. Vidjeli smo ga jučer, ja sam bio s nekim drugim. Ima JT rank, to je taj, ja mislim. Je! To je taj Musa. A šta je? I ljudi, počinjemo još jednu rundu. Daj brzo tim. Jesi. Sad onaj, kako se onaj zove? Onaj mali. What? Šta ovo trežu šardovi? Dobio sam puno treža. Baš sam jako puno dobio. Je li Milky ušao? Nije. Čega? Dobio sam trežu šardova malo. Je li ušao Milky? To je mapa. To je mapa sam pobjedio. Ja idem gore ti. Da. Dobro, nije ušao. Je, ušao je Milky, ne! To... Imam weapon odmah. Oni su amethist, ne, oni su alieni. Jesu tu oni tu? Ne, diamond. Ne, oni, Milky. Daj mi sve blokove, pazi ti. Daj mi sve blokove što imaš. I neki weapon. Imam 11. Drži jedan fishing. Ajmo do ovih tu hejtera. Ja ću uključiti Lauru i nemoj mi se približavati, tu ostani. Nikad tam dole. Ne, skoro. Pazite, Croatia nema KB. Šta nema K? Šta to znači? Knov. Čega nema? Knove, KB. Gdje su likovi? Prešli. Ne, već su prešli. Jel imaš neki weapon? Beba. Da. Imam bolji bar weapon. Jel imaš neki weapon? Šta je to? Daj mi to. Što si to našao na mostu? Ne, to je moj rang, kit. Jel imaš neki bolji weapon? Imam isto što i ti, ali samo imam bolji sektor. Imam iron stick. Evo ti ga chestplate ovdje, vidiš što sam ga... Di je? Tu. Znaš gdje je bio? Da mi ga. Odi ispod ovog. Daj mi ga. Daj mi ga, briga me. Di je bio? Hoće neko Skype. Neću. Skapi. Šta pišeš ja? Napisao je Skapi. O! Skoro. Ne mene odbacit, pa šta radiš? Ne mogu više igrat Skype. Ja sam tebe ubio. Da, mene si ubio. I dobio sam kill. Opa. Sad znamo šta je ranged weapon. To. Sad bar znamo šta je ranged weapon. Umro sam. Ajmo u hub. Čekaj, samo malo. I to je bilo to do epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like. I šta još? Ne, i šta još treba raditi? Like. Share. Subscribe. Pozdrav. Pozdrav. Pa, čao. Kako?